Poštovani gledoci, dobrodošli u novi video u kojem vam predstavljam top 10 najbolju listu zavodničkih parfema za zimu 2022. na 2023. godinu. Ljudi, malo pravim kao uvod April O'Neil, fazon novinar, reporter, da drži malo ovu bubicu, nekad mi smeta ovde pa mi majica kad je tanka ono prelama, nebitno. Uglavnom u današnjem videu vidjeli ste kao, to jest čuli ste kao malo pre da radimo 10 najdopadljivih, onako najviše zavodničkih parfema, najzavodljivih parfema za ovu našu, nazovite zimu jer je zima bila tipa samo mesec dan od sve ovog vremena, ali dobro, nebitno. Uglavnom, ovdje imamo listu brutalnih parfema, dugotrajnih parfema, dopaljivih, izuzetno kvalitetnih, ok, izuzetno sintetičkih, ali potpisujem najboljih parfema koje možete naći za zimu ove godine ili zimu bilo koje godine. U pitanju je miks umjetničkih i dizajnerskih, tako da, ajmo da krenemo klip. Ukoliko ste niste subovali, obavezno to radite, uključite ono zvonce da dobijete sve notifikacije da bi bili u toku sa novim klipovima i novim giveaway videima. Uz to lajkujte video i zapratite me na Instagramu i TikToku, a kada smo se i to dogovorili, krećemo sa listom. 10. mesto ove naše liste danas jeste parfem od arapske kuće. Pitanju je parfem koji dolazi od kuće Latafa. Parfem se zove Eternal Oud, dolazi iz linije Pride koja se zove, inače ovo je direktan klon MFK Grand Soir parfema koji je stvarno, priznaću, dobrih 90% isti parfem. Najviše mi se sviđa kod ovog parfema jeste što mimo dobrog trajanja od 6-7 sati i dobre aure projekcije je kvalitetno odrađen u smislu da nije neka sintetika koja vrišti sa vas, baš je onako prefinjeno odrađen i u grupi košta nekih 50 evra, a preko košta čak i manje, 30-35 evra, tako da obratite pažnju na ovaj parfem, izuzetna kopija, to jest klon Grand Soir parfema, ujedno imate i single video, skoro sam ga izbacio baš o ovom parfemu, tako da dok glumim April O'Neil, jedna ruka je zauzeta, jedna slobodna, tako da dok vratim čep, 10. mesto Latafa Eternal Oud. Na 9. mesto dolazi parfem koji je baš kvalitetan, koji je jedna od najboljih kreacija Tom Forda dok je još bio generalni izvršni direktor u Yves Saint Laurent brendu. Parfem koji po kvalitetu i svem ostalom zaslužuje neko bolje mesto, ali po meni užasno teško se nalazi izvorni bač, ako ne izvorni, bar godinu, dve nakon toga. Parfem se zove Yves Saint Laurent M7, parfem koji je old school, miriše dobro, ima taj blagi mandarina karamela momenat, blagi prizvuk barbershop mirisa i ona baš stara, tipična, onaj fazon te francuske perverzne škole. 9. mesto zato što se užasno teško nalazi i košta boga oca, nažalost. Ne vredi te pare, ali se izuzetno teže nalazi, tako da parfem koji će trajati isto neki 6-8 sati, isto imate recenziju za njega, parfem koji me je oduvao jer je ono parfem koji malo po meni ima sentimentalnu vrednost jer ga je neko nekad nosio, pa eto ga ja sam ga konačno nabavio. Inače parfem koji sam našao u mojoj grupi, parfemska družina Sengazam, ukoliko vas interesuju neki parfemi, ne možete nađite, učlanite se u tu grupu, a parfem koji je 9. mesto i koji zasluže mnogo veće mesto, ali jebi ga, jeste parfem od kuće Yves Saint Laurent M7. A sad idemo do parfema gde ga je bukvalno iskopirao čuveni Paco Rabanne sa novim One Million Royal parfemom. U pitanju je Yop Om Le Parfum parfem. Nažalost, ovaj parfem je po meni bolji od Paco Rabanna posle toliko vremena da Paco Rabanne iskopira nekog, dosta podsjeća Paco Rabanne ovaj parfem, što je meni bio minus za Paco Rabanne. Ovaj parfem je onako ultra seksi, šmekirski, tamno slatko dopadljiv. Čudan vibe, dobro traje, isto imate single recenziju, da sada ne dužim ovde. Parfem koji donosi komplimente, koji je baš onako najozbiljniji Yop Om ikad koji je napravljen, a znate da ima Yop Om Eau de Toilette, Eau de Parfum i ovaj sada Le Parfum. Parfem koji zaslužuje ovo mesto, 8. mesto i da bude na ovakvoj velikanskoj, na listi ovih velikana koji će tek da dođu. Parfem koji vredi da se istraži i za ove pare koliko on košta zapravo je odličan parfem i zato ga verovatno Paco Rabanne iskopirao u One Million Royal parfemu. 8. mesto
Yop Om Le Parfum. Sada idemo na sedmo mesto i parfem koji traje preko 48 sati, koji je čista sintetika, koji je mirisno baš seksi, zavodljiv, dosta sintetički, ali zbog svih tih performansi i odnosa cijeni kvalitete, iako je sintetika, men, ja ga volim, meni je onako baš full, hajpovo sam ga, ali moram ponovo neke parfeme spominjem par puta, jednostavno su zaslužili to. Parfem dolazi od kuće Montale ili Timontol, parfem se zove Arabian Stonka, ili što bi moj brat Miloš rekao, Tonkica, parfem koji je stvoren za zimu, koji može na poznu jesen, parfem koji će stvarno trajati 48 sati, koji će da projektuje 12 sati, koji jeste čiste sintetika, ali dopadljiv je, jestiv je, vole ga devojke, baš onako dobro radi. I dobra stvar kod njega jeste, ukoliko vam su bitne samo performanse i trajanje i aura i tako te stvari, onda je ovo pun pogoda, parfem koji košta nekih 60-65 evra u grupi i ono bukvalno traje kao besan. Odličan, odličan parfem, šteta samo što je toliko sintetički odrađen. Sedmo mesto, Arabian Stonka od kuće Montale. Na šestom mestu vam predstavljam parfem koji dolazi od posebne Gucci linije. Parfem se zove The Voice of the Snake. Imate isto single recenziju ovog parfema, parfem koji je nešto najmračnije što sam probao, a da je toliko dopadljivo, koji zahteva dosta testiranja, koji je ono stvoren za zimu, ali koji je baš onako seksi, mračno odrađen, koji na prvi taj njuh blago podsjeća na taj šmeki fazon Louis Vuitton Ombre Nomad parfema, ali ovaj parfem kasnije ima svoju totalno mračnu priču. Louis Vuitton Ombre Nomad jeste blago mračan, ali ne toliko koliko ovaj parfem. I ovaj parfem moja milena drugarica obožava, jednostavno, koliko ga niste probali, a želite, pogledajte single video za ovaj klip, za ovaj parfem, i topla preporuka da kupite ovaj parfem. Stvarno je mnogo dobro odrađen. Šesto mesto, Gucci, The Voice of the Snake. A sad idemo malo do Italije i do kuće Boys 1920 i parfem se zove Elite 3, njihova elitna linija u već umetničkoj kući. Parfem koji ima Elite 1, 2, 3, 4, parfem koji je po meni baš onako unisex parfem. Čep je težak preko 100 grama. Odlična priča, baš onako kvalitetno odrađeno, ali parfem koji je dosta cvetan i po meni jedan od najcvetnijih parfema koji jedan muškarac može da nosi. I ovaj parfem, snimao sam klip gde mi je čak i po toplijem nekom vremenu doneo mnogo komplimenata od pripadnica lepšeg pola. Da li zbog svog ovog cveća koje ovaj parfem ima, ne znam, ali ovaj parfem je mnogo dobar, baš onako zavodnički, cvetno, blago, sladak parfem koji može da izgura muškarac, eto, i po nekom toplijem vremenu, a i po hladnijem tek. Finog trajanja, nema neke bolesne performanse, ali je mirisno stvarno dopadljiv i jedan od stvarno pravih zavodničkih parfema koje možete naći na tržištu. Košta ispod 200 evra u grupi za 100 ml, tako da ono, baš opravda isto odnos cene i kvaliteta. To je peto mesto i Boys 1920 Elite 3. A sad idemo do Muglera i do njihove isto posebne privatne linije, parfem koji košta manje 10.000, parfem koji sam ja toliko ishajpovao, ali opet nedovoljno, parfem koji mi se najviše sviđa iz te njihove posebne privatne linije. Parfem dolazi, ko što rekao, od kuće Mugler i parfem se zove Cour Impertinent. Parfem koji sam u par navrata hajpovao po nekim klipovima, imati single video, ali parfem koji, što bi rekao moj brat Gajić Miloš, podsjeća na Jäger, ali ja bih to rekao da podsjeća na, ima jednu crtu Pelinkovca, Negro Bombona i Jägera. Baš seksi, zavodnička priča za zimu i za jesen, može čak i na početak proleća da se nosi, totalno onako opijajući zavodnički parfem, onako baš seksi priča, verujte mi, mnogo seksi priča. Da ne bi trošio mnogo vremena, pogledajte klip i vidjet ćete zašto sam hajpovao ovaj parfem. U grupi košta nekih 80 evra, što stvarno nije mnogo za ovakav parfem. Mugler Cour Impertinent. I sada smo ušli u foto finish i u top 3 parfema ove liste, reći ću vam da su ovo mirisno i što se tiče performansi, aure i svega, parfemi koji su čista umetnost ovog umetničkog sveta. Treće mesto dolazi od kuće Tom Ford, parfem se zove Tom Ford Noir Extreme, ali parfum verzija, uskoro vam stiže single recenzija ovog klipa i sada neću mnogo da vam otkrivam ovde šta ima, ali ovde imate. Snimao sam na TikToku klip kada sam bio u Italiji tada i mirisao kada je izašao ovaj parfem, mnogo dublju, potentniju, intenzivniju i bogatiju verziju običnog Noir Extreme parfema. Parfem koji je onako baš skuplio komplimente, ali nije nešto bog zna šta trajao. Ovaj parfem traje mnogo bolje radi. Jednostavno je kompletno bolje odrađen.
I zato u moru ovih parfema, ovaj parfem po meni zauzima treće mesto jer je stvarno čist seks od parfema, koliko je dobar i koliko je zavodnički. Tom Ford Noir Extreme Parfum. Drugo mesto dolazi moj najskuplji parfem u kolekciji, koji ja sam skonto, ali nisam dovoljno, evo i posle toliko meseci sve više ga kontam i sve mi je lepši i prihvatljivi za nos i onako baš me vozi, baš me loži. Parfem dolazi od kuće Roger Parfums i parfem se zove Diagiljev parfem, koji ima tu crtu enigma parfema u sebi, tog šmeka, duvana, konjaka, tog njihovog američki onaj western fazon kafane sa tim dimom, konjakom, Coca-Colom. Taj neki fazon, ali koji u ovom miksu toplo-hladnog vremena meni se mnogo dobro pokazuje, mnogo mi je donao dosta dobrih komentara i komplimenata, što je za mene bilo stvarno iznenađujuće, jer u početku stvarno nije tako baš radio. Osjećao se kvalitet, suv kvalitet, ima 50 nota bukvalno ovde, što bi rekao Đorđe, koji s TikToka koji imitira Mašana Lekića, voditelj Balkan Infa, rekao, ovo mi miriše na podrum gde je Jack Daniels umro. Eto, tako i njega asocira ovaj parfem, inače parfem koji je meni sve više i više magični parfem da ga nosim, pogotovo u zimi. Trajanje projekcija, sve top, imate isto single video, ko želi da pogleda full recenziju za ovaj parfem, to bi bilo drugo mesto i parfem od kuće Roger Parfums Diagiljev. I došli smo do prvog mesta najzavodljivijih parfema za zimu ove ili koje već godine, već prepostavljate čim ga do sad nije bilo, da ću pričati o parfemu Amouage Reflection Man 45. Zašto? Zato što ja ne mogu da sakrijem oduševljenje moje što se tiče ovog parfema. Sljedeći koji ću da nabavim jeste Interlude 53. Skoro sam izbacio klip, to ne skoro, mislim da je baš bio prošli klip, single o ovom parfemu. Neću trošiti ni reči što se tiče kakav je stvarno parfem, osim toga da sam oduševljen i mirisno, i kvalitetom, i trajanjem, i projekcijom, i aurom, i svim i svačim što se tiče ovog parfema, ali najviše sam oduševljen tim mirisom koji je mnogo bogatiji, puni i jači od običnog reflectiona, ali priznaću i sada, ta crta najveće moguće dopadljivosti ovog tipa mirisa ubedljivo stoji na strani običnog Reflection Mana, ali zbog svih ostalih stvari ovo je puta 50 bolji i prvo mesto parfema, najzavodljivijih parfema za zimu 2022. na 2023. godinu, Amouage Reflection Man 45. Ljudi, to je bilo to za ovaj klip, malo sam foro ovo kao pravio sa ovim kao mikrofon, malo kupit ću onaj dodatak gde kao stvarno ispada kao mikrofon, tako da ne zamerite mi ako mi malo ovo bežalo gore dole. Uglavnom, hvala vam na gledanju i to je bila top 10 lista po meni stvarno nenormalno dobrih parfema što se tiče i komplimenata i dopadljivosti i trajanja i svega. Pogledajte klipove na TikToku, poklanjam mnogo stvari sada tamo, bacite sub ovde ako već niste, lajkujte klip, zapratite me na TikToku, Instagramu i ko želi nek se učlani moju grupu na Facebooku Parfemska družina Sengazam. Hvala vam još jednom na svemu, na ogromnoj podršci, na komentarima, na porukama. Izaći će još klip ili dva i kreće snimanje treće sezone Nek miriše Srbija. Ključite subscribe, upalite notifikacije, ono zvonce da znate i vidite gde ćemo to sledeće da idemo da snimamo i da vam poklanjamo besplatne parfeme. Ljudi, to je bilo to za ovaj video. Ljubi vas vaš brat i vidimo se u sledećem klipu. Ćao!